Danas je 26. Na koje ime? Gdje je ovdje, bro? Ko će bre ovo da plati? Hotel Slavija. Da ga utepa čovjek i mirno da spava. Bez batina more nema reda da bude. Po sastancima satima možda govorimo, ali dok batina ne proradi čovjeka u pamet ne možda da zoveš. Ako sam dobro razumeo, imali ste namjeru nekoga da bijete. Ma ne mogu da ostavim kola, inače ne bi ja meni izvuku živu glavu. Aha! Ko si Tico? Molim? Dovuko si se na posao, a? Čekajte, molim vas. Šta da čekam, bre? Šta da čekam? Dokle da čekam? 20 puta dolazim, nigdje nikog nema. Zašto pa imaš platiti? Ja sam duže tek danas došao. Tek danas? Pa šta si radio do danas? Gde si izvrđo? Švrtjaš, jer tako putuješ. Lažna bolovanja. A ja plivam kao po stranu. A ja vas druže ne poznajem. Pa ne poznaješ, zato znam ja vas ko zlu paru, bre. Zabreko si u tu fotelju ko da ćeš jaja da izlegneš. A predmeti se ruše. A čekaj bre, malo čovječe. Sramota, bre. Ovoliki kupus držiš na stolu. Aha, evo ga. Ovo je moj slučaj, vidiš, taj najotrcaniji, vidiš, taj krš od predmeta. Velite, prvi put držim u ruke. Prvi put, glavno je da si se lepo raščešljao. Nijednu boru na licu nemaš. Ko moj izgledaš. A ja 20 dana perem zube u komšiluku. Kad god povučem vodu, ovo mi padne na glavu. Ovo, evo. Zabojem na Kozarskoj šolji, dok vi ovdje delite viškove. A? Kakvi bre viškovi? Evo, tebe mi se pritisak srozao na nulu. Šta si zimao koala? Ma do Božje kuće ima da vas ganjam, dok god mi ne popravite kupatilo, da ne pišam iza kuće. Iz koje li si ludnici izašao da mi je znati? Šta je, još se i drogiraš, a? Pilule gutaš od savajle. Bolje uzme ovaj krš dok se nije sasvim raspao. Sklonite šta? Pa 15 miliona kredita imam, a pišam iza kuće, bre, hej! Mi čitaj šta, poću da legnem. Gdje da legneš? U horizontalu. Jao, kome sam ja dao pare da mi zida stan? Kome ja pišem molbe? Kome? Prestani da galamiš, ko da mi kljuješ u glavu. Ma slušaj, Zrda, kad te ja kljunem ovim štapom, neće se više zajebavati s ozbiljnim ljudima. Podmeti mi ove predmete ispod noge da mi se krv slije u glavu. Šta? Teraj ga dok te neko ne klepne od pozadnje. Što mora da me klepne? Što? Nije što onako iz besa, da te opljačka. Nikad nisi siguran koji ološi kriminalac može da ti se uvali pozadi na sedište. Jes. A te kriminalce kako poznaš? Kad ih upoznaš, prijatelju, kasno je. U grupi idu po 2-3. Ulaze bez pitanja. Ćute i samo kažu vozi, a ne kažu kuda. I ti smeš da ih pitaš. Evo, drži. Hvala. I čuvaj se. Jebem te živote. Kuda ćemo? Kuda ćemo? Mnogo ti se žuri. Vreme novac.
ih. Vozi. Gdje da vozi? Prati onaj kombi. Koji kombi? Onaj beli. Onaj beli? Onaj. Roki, jesmo li se razumeli? Ako nešto nije jasno, pitaj sada. Razočaran sam, šefe. Poveravate mi samo prljave poslove. I te poslove, Roki, ne